U okviru redovne zimske kampanje koju organizuje Crveni krst Lazarevac u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije, akcija dobrovoljnog davalaštva krvi održana je u Centru za kulturu Lazarevac. Tokom prošle nedelje akcije su organizovane u svim delovima ogranka Rudarskog basena Kolubara. Od početka ove godine organizovan je veliki broj akcija dobrovoljnog davanja krvi, kako redovnih, tako i vanrednih. Pa s obzirom na to, predsjednik Komisije za dobrovoljno davalaštvo krvi Dušan Paunović istakao je zadovoljstvo i ovom akcijom. Za dva sata prikupljeno je više od 40 jedinica krvi, dodao je on. S obzirom na okolnosti pod kojim se ova akcija održava, kao što znate, mi smo imali dve akcije ovde, jednu vanrednu, jednu redovnu do sada, ali sad je ovo treća sa nepunih 20-ak dana. S obzirom na sve to, odziv je dobar, imali smo je skoro 50-ak davalaca do sad. Nadamo se da će do kraja radnog vremena biti jedno 80 davalaca, što bi bio izuzetan rezultat u odnosu, kažem, na sve okolnosti, da smo imali sad dve nedelje u okviru bazena Kolubara akcije, tako da nadamo se da će biti taj broj i da ćemo proći kao i do sada. U principu to je na nivou plana, negde bilo desetak manje, negde 5-6 više, tako da u principu, juče smo imali u centralnom remontu 70 i nešto. Prikupljenih jedinica u udruženju smo imali 85-6, tako da sve se to nekako preklapa tamo vamo, ali kad dođe kraj godine, onda smo najbolji. Akcije teku kao i dosta što su tekle. Kažem vam, negde bude manje, negde više, ali to je u principu to. Mi sad imamo, počet ćemo da radimo škole. Ja mislim 13. aprila imamo školu i 28. aprila imamo stop shop. Tako da ćemo sa te dve akcije da završimo ovaj zimsko-prolesni deo i onda posle u junu imamo nastavak oko Kolubari ponovo, zadnji vikend, zadnji ponedeljak u junu, počinjemo to ponovo i tako dalje. Ako ne bude nešto vanredno u međuvremenu, ako ne bude tražio neko. Lazarevac je i ovoga puta dokazao da sa pravom nosi epitet najhumanije sredine. U narednom periodu Crveni krst Lazarevac organizuje akciju u školama, a jedna će biti sprovedena i u retail parku Stop Shop.